Posle 12. kola u Srpskoj ligi istog više nema neporaženih ekipa. Pirotski Radnički je posle niza od 10 pobede i jednog remija u derbiju poražen na svom terenu od budućnosti iz Popovca 0-3. Rezultat previsok ne odslikava pravo stanje stvari na terenu, ali su gosti ipak zasluženo stigli do pobede. Beli bolji u prvih pola sata. Posle početnog ispitivanja snaga u desetu minutu bomba Darka Stojanovića uzdrmuje prečku. U devetnesto minutu na drugoj strani Mitković šutira, Kamenović izbacuje loptu sa gol linije. U narednom napadu u gosti su tražili penal zbog navodnog igranja rukom, ali je sve bilo regularno. Beli su još dva puta ozbiljno ugrozili goste preko Stojanovića i Adžibabe. I onda prelomni trenutak na utakmici. Kapitan Belih Mančić nesmotreno je zaradio drugi žuti karton, mada smo ubeđeni da je sudija Pršić prestrogo pokazao drugu javnu opomenu našem kapitenu. Uz brojčanu prednost na terenu, gosti su počeli da pritiskaju. U 37. minutu Hrnđelović je pogodio prečku poslednog prekida. U isto minutu još jedan napad gostiju. Stojev je glavom spustio loptu za Milanovića, bivši igrač Belih, preciznim udarcem savladao golmana Ilića. Rezultato 0-1 otišlo se na odmor. Iako se igrače manje beli su igrali hrabro i u nastavku. Isti na prvu priliku imali su gosti preko Milanovića. U 56. minutu Petrov šutira ka golu budućnosti. Igrači Radničkog tražili su penal zbog igranja rukom u 16. tercu, ali je sudija Pršić samo odmahnuo rukom, primenjujući isti kriterijum kao i u prvom poluvremenu dva minuta kasnije sto šansa za radnički u kojoj je bio mladi Petrović. Nažalost, on ne igra na poziciji centarfora i nije se najbolje snašao. U 61. minutu beležimo pokušaj Stojeva, Kamenović opet izbacuje loptu sa gol linije. Nažalost, već u sledećem napadu sve je odlučeno. Stojevi u 16. tercu slučajno asistirao kapitenu Ranđeloviću, a on postigao gol za vođstvo 2-0. Radnički je mogao da smanji rezultat u 83. minutu poslednog kornera, Dojkić šutira glavom pored gola. I onda u zaustavnom vremenu drugi gol Ranđelovića za konačnih radnički budućnost Popovac 0-3. Po svemu viđenom nerealan ishod derbija aktiri se slažu da je presudno bilo prestrogo isključenje Mančića. Jeste, definitivno jeste, to je bio prelaman trenutak utakmice. Radnički imao stvarno inicijativu na početku utakmice, trebali smo tu šansu neku iz nekih polu kontri i kontri. Radnički vrlo rano ostao si manji, manje, to smo iskoristili, dali je prvi pogodak. U drugom problemu smo nastavili takvu igru i povukli smo se, čekali smo na nekoj srednjoj zoni Ovaj, isto smo tražili tu polu kontru i kontru sa, sa brzim krelima. Na kraju krajeva smo postigli ta dva gola ovaj, i priveli utakmicu kraju. Mislim da radnički nije imao šanse sa deset igrača, stvarno su se momci borili, ali to je to, to je utakmica, to je futbal. Mislim da je i, i, i do isključenja da je, da je utakmica bila odlična i da je bila ravnopravna. Mislim da smo i do isključenja stvorili po par šansi i mi i oni, puno tranzicije, puno trčanja, uh, O, ovde je futbolski hram definitivno svako poštovanje prema, prema, prema radničkom. Prosto smo danas bili, bili bolji. A jeste, to nas je onako preseklo, iznenadilo, morali smo mnogo stvari tu da menjamo igri, da, da više ne budemo na ono što smo mi planirali velika je šteta, pogotovo jednog iskog igrača i kapitena, da napravi takve dvane promišljena prekršaja, onako, na najbližu ruku da kažem, inteligentna i nepromišljena, da ne kažem nešto grublje. Ali generalno nismo to sebi smere da pogotovo on koji je iskusan igrač. I onda normalno, do tada smo bili bolji, imali igru, imali prečku, imali situacije da ih ugrozimo, radili stvari koje smo, koje smo planirali da radimo, ali kažem, eto, tad je utakmica dobila neki drugi tok. I pored poraza radnički je sačuvao lidersku poziciju u Srpskoj ligi Istok sa šest bodova prednosti u odnosu na Dubočicu iz Leskovca i budućnosti iz Popovca. Beli narednog vikenda igraju u trgovištu sa ekipom Činje.